Zašto bojkot? Vi znate da mi u poslednjih 7-8 mjeseci troje odbornika Pirotske nove snage, jedan odbornik Dveri koji čini zajedničku odborničku grupu, nisu učestvovali u radu parlamenta. Ono što je meni čudno, dozvolite mi da izrazim to svoje mišljenje, je što niko od medija se nije usudio da pozove, da pita svih ovih 7-8 mjeseci zbog čega mi ne učestvujemo u radu parlamenta. Razlog je bio jasan i to su upravo i razlozi zbog kojih ćemo mi bojkotovati ove lokalne i parlamentarne izbore, razume se. Dakle, poslednje četiri godine nas gotovo da nema u medijima. Izveštaj o našim političkim aktivnostima svode se samo na puke objave naših izjava sa konferencija za novinare, bez mogućnosti da te svoje stavove koje imamo obnarodujemo i kažemo i razradimo na neki malo drugačiji način, putem gostovanja u nekoj emisiji. Verujte mi da za 4 godine niko od medija nije pozvao da nas pita šta mislimo o cvetanju lipa na keju, a kamoli pak o nekom ozbiljnijem političkom pitanju. To je glavni razlog zbog kojeg mi želimo da učestvujemo u ovoj predizbornoj trci, jer su nama i ruke i noge poprilično zavezane. Ako tome dodamo i parlamentarnu borbu u parlamentu, koja je u poslednje vreme svedena upravo na to da će oni koji su uz vlast biti više uz tu vlast i pokazati koliko su tu podobni za tu vlast, ako budu mnogo ozleđeni na Pirotsku novu snagu. Dakle, mi smo trpjeli i uvrede. Mi smo trpjeli da nam isključuju mikrofone za vreme naših govora, da nam skraćuju vreme za naših govora, za vreme naših govora u lokalnom parlamentu. Trpili smo vrlo često i psovke i raznorazne reči koje nisu prikladne za ovaj moment. To su dakle sve razlozi zbog kojih ne želimo da učestvujemo u takvom vidu političke borbe od sada pa nadalje.